više držao sebe nego drugih ljudi, jer zbog toga sam i napravio tu grešku koju sam napravio. Osjećam se nekako čudno, mnogo emocija u meni, osjećam se rasterećeno s jedne strane, s druge strane malo razočarano što nisam stigao do finala i pobedio, ali jednostavno, očigledno je tako trebalo da bude, imao sam 4 meč lopte, nisam iskoristio tu šansu, ta trema me je verovatno pojela ili ta želja da pobedim i da idem dalje, verovatno nisam imao fokus na nivou koji je bio potreban da se nastavi dalje i eto, to je to. Boriti se sa Tijanom je bilo prelepo, mnogo mi je drago da me ona pobedila, a ne neko drugi. Mislim da bi to možda i uticalo na moje emocije nakon ispadanja, recimo da sam dobio od bilo koga drugog. Mislim da bi se mnogo gore osjećao, Tića je mnogo dobra devojka, mislim da ona najviše zaslužuje da ide u finali, da pobedi i želim joj da ide do kraja. Nekako mislim da su me dueli uvek ojačavali i pre nego što bi počeo da igram i kada bih igrao i nakon pobede i verovatno je uticalo malo na to da se danas možda malo manje tužno osjećam, ali više je to što sam igrao s Tijanom. Najteži moment u Survivoru mi je bio 6. dan kada smo svi padali, bukvalno padali na pesak, nismo mogli da izdržimo od te gladi i tog šoka koji je organizam doživeo i moment kada sam video devojku, majku i sestru na telefonu, na ekranu. Ima više lepih momenata, jedan moment je gde sam sa Stefanom sedeo i još u našem kampu Crvenih lavova smo gledali Tijanu, Katarinu i Anđelu kako pevaju u 5 ujutro, a iza njih oblačno vreme i duga jedna prelepa koja ide direkt u njih. To je jedan moment. Drugi moment je prva naša velika nagrada burgeri. nikad punijeg stomaka mislim da nisam bio. Karaoke kad smo pevali i video poziv. Da mogu da se vratim na početak, verovatno bih se nekako više držao sebe nego drugih ljudi, jer zbog toga sam i napravio tu grešku koju sam napravio. I to je to. Možda malo više komunikativniji i to je to. Ne bih više nikad došao u Survivor, zato što je ovo jedno iskustvo koje mi je pokazalo dosta stvari. Kako sam naučio o sebi, tako sam naučio i o drugima. Svestan sam isto da koliko sam napredovao, toliko sam i propustio sve što se dešavalo napolju i znam da me čeka veliki, dugi niz obaveza koje moram da odradim, jer imam jedan cilj i možda ga ovdje nisam ispunio u Survivoru, ali sam 100% siguran da ću da ga ispunim napolje kad izađem, jer je mnogo veći od ovoga, od titule prvaka. Naučio sam o sebi da sam osoba koja može da izdrži i psihički mnogo više i teže od ovoga što sam ovdje prošao, jer meni stvarno nije toliko teško bilo, sem tog 5., 6. dana. Nekako sam naučio da mogu da učim na tuđim greškama, da mogu da se hranim tuđom energijom, da sam donekle dosta smiren, a da ipak mogu da budem i još smireniji. Nekako mislim da sam osoba koja tek treba da pronađe sebe, tek treba da pronađe ono u čemu je najbolji, to jest ja, i mislim da je sve u životu sa razlogom i ovo je sa razlogom, sve ima zašto i zato, i ja verujem da će kako ja, tako i moji ljudi shvatiti zašto se ovo desilo. Želeo bih da im kažem da ih mnogo volim i da se gledam uskoro. Favorit za pobedu mi je definitivno Tijana, zato što je Tijana neko ko je od prvog dana sa mnom bila super. Koliko sam ja mogao da vidim, uvijek je nekako bila ok sa mnom i kad je bila nervozna, video sam da bira reči kad priča sa mnom. Neko sam je gledao kao mlađu sestru i mislim da se ona ponašala prema meni kao da sam ja njoj stariji brat. Nekako imamo taj poseban odnos, mnogo je dobra devojka, želim da poručim njenim roditeljima da trebaju da budu ponosni na nju i da definitivno zaslužuje da ide u finale.